Vaša omiljena bajka? Nemam omiljenu bajku. Preplavila me je realnost. Ja sam Jasna Milošević, profesor socijalne psihologije na Fakultetu za medije i komunikacije. Da li povlađivanje javnom mnjenju onemogućava promene? Ne nužno. Nekada javno mnjenje može biti veliki generator promena. Šta ste od profesionalnog iskustva primenili u životu? Sistematičnost i analitičnost. Kako da se sačuvamo od uticaja lažnih vesti? Tako što ćemo puno čitati prave vesti, odnosno razvijati i naučnu i medijsku pismenost. Kojih principa se treba pridržavati? Slušajte pažljivo, pričajte malo, budite strpljivi, budite uporni. Čega se plašite? Uvek i samo sebe. Najveća zabluda vezana za posao psihologa? Da ćemo rešiti sva pitanja i da više nikada u životu nećemo imati probleme.